Pa dobar dan, da se predstavim. Ja sam Boris Garić, grafički dizajner, bavim se kao freelancer već 6 godina. Preko Upwork platforme. Nisam počeo od starta na Upwork platformi, zato što nije postao od 2012. kad sam i počeo da radim ovaj nivo poslovanja. Počeo sam 2012. Preko e-lens platforme. 2014. sam prešao na Odesk. Međutim, te dve firme, te dve platforme su se spojile u jednu i pretvorilo se ovo. Dan danas neću preboliti što se e-lens zatvorio, zato što je to sad bio, po meni, mom mišljenju, bolji nego Upwork. Ali sad tu je šta je, trenutno je Upwork sada, opet po mom mišljenju, najbolji današnjem danu. Kratka istorija o Upworku. Upwork, bivši e-lens, Odesk, to što sam sad spomenuo, globalna freelance platforma u kojoj se preduzeći i nezavisni profesionalci povezuju i sarađuju na daljinu. 2015. e-lens i Odesk je rebrandiran kao Upwork, osnovan je u San Francisco u Kaliforniji. Upwork ima 20 miliona registrovanih freelancera i 5 miliona registrovanih klijenata. Godišnje se objavljuju 3 miliona radnih mesta, vredne ukupno milijardu dolara, čineći ga jednim od najvećih freelancerskih tržišta zajedno sa kompanijom kao što je Fiverr, što će kolega posle. Što se tiče današnjeg teme, jeste razlika između ove dve platforme. Naravno, sve te platforme imaju, što se tiče freelancera, imaju mane i svoje prednosti, pa ću sada na brzinu da ispričam o prednostima Upworka. Prednosti, sloboda rada kad i gde želite, što znači da niste vezani za radno mesto gde ste. Radite, ako hoćete, putujte, radite, znači samo bitno dobar laptop, dobra konekcija, internet, i vi u suštini možete da radite kad i gde, želite. Najsigurnija platforma za rad kao, rad kao klijent i kao freelancer. To znači da je sigurno u smislu da nema šanse da će vas klijent prevariti, da će vas pokrasti od para. Isto tako klijent ne može da, primjer, ne možete da ga pokradite od para i da ne pošaljete nikakve radove. Od momenta kad vi sklopite ugovor sa klijentom, te pare stanu na escrow, takozvane kao čekanje, prevod u nekom kratkom. Te pare stoje tamo i Upwork odlučuje da li vi tu sumu novca dobijete ili ne. U slučaju da vas klijent hoće prevariti, vi njemu poslali radove, a on ne plati, vi imate pravo da ga tužite platformi, Upworku. Upwork support team će odmah da reaguje, u roku 24 sata vaše pare će biti na vašem računu. Znači, nema šanse da će se nešto desiti, da nećete dobiti pare, da će se to razvlačiti po godinu dana i kod na sudskom procesu, kod nas u Srbiji. Isto tako, klijent može vas da prijavi u slučaju da niste poslali radove i znači svako će dobiti po nosu, u kratkom smislu. Besplatni korisnici dobiju 60 tokena. Ti tokeni se koriste za prijavljivanje na Upworku, na poslove. Znači, nemate neograničenu sumu. Imate određeni broj koje se možete prijaviti. Poslije ću ispričati zašto tu ima jedna mana. To ću sljedeću slajdu da vam napomenem. Plaćeni korisnici imaju 70 tokena i neke benefite sa tim, u smislu da možete vidjeti neke detaljnije opise o klijentu. Da li on ranije plaćao, da li nije, da li budžet, na primjer, što se tiče prijave na poslove, možete da vidite opseg od srednjeg, najvećeg, najmanje, koliko je ko neko bidovao, znači koliko je neko poslao. Isto dobijete još neke sitne benefite, međutim, nema potrebe, sasvim dovoljno da besplatno koristiš 60 tokena, to bi vam bilo sasvim dovoljno za mjesec dana da vi nađete neki posao. Svaki posao na Upworku je detaljno opisan, također vidite klijentove ocene od ranijih projekata. To je jako dobro što su u Upworku bacili, sve možete klijentu da vidite. Kad je ranije poslao, da li je plaćao, koliko je često plaćao, koliko projekat ima otvoreno pored tog na koji se prijavljujete, njegov feedback, znači njegove komentare, komentare od klijenata, od dizajnera ili freelancera koji su njemu ostavili, sve to možete vidjeti. Znači, tačno znate s kim imate posla pre nego što se prijavite na bilo koji posao. Postavljanje bankovnog računa i podizanje novca je vrlo lako. Ovo mi je nešto najlakše što je bilo od kad sam otvorio profil na Upworku, to jest na Odesku, pošto su migrirali sve moje podatke. Vrlo je lako doći do kartice, treba svega da se registrujete na Pioneer, ja taj način koristim. I treba imati još bankovni račun i čini mi se da ima još PayPal, ako nisam siguran, bio i Skrill jedno vrijeme, ali su ga ukinuli. Što se tiče Pioneera, možete praviti preko direktno njihovog sajta, a možete i preko Upworka. Karticu dobijete u roku nedelju dana na kućnu adresu, ne košta vas ništa, jedino ima ta što dobijete 25 ili 30 dolara, ne znam koliko je sad tačno, na kartici, pa možete sa tim da iskoristite da registrujete karticu, to jest da potvrdite da ste dobili. Znači, iz vašeg džepa ništa ne ide.
Ima preko 50 različitih kategorija poslovanja, IT, arhitektura, admin, prevodioc, dizajn, pisac, marketing, znači ima preko 1000, ne znam koliko ima kategorija, znači ne morate raditi kao što ja radim kao dizajner, imate da radite kao IT stručnjak, možete admin, možete data, možete kao prevodioc, video sam i pisci dobro zarađuju, tamo pišu knjige, marketing naravno i možete raditi, što se tiče od svih ovih kategorija što sam naveo, ima i podkategorije, a primjer kod dizajna, što se tiče moje kategorije, tamo ima i audio, video, animacije, ilustracije, znači ne morate biti vezani kao grafički dizajner. Ja radim sve i svašta zato što sam tako izabrao, niko me nije silio, niko me nije terao, tako da sam izabrao sve da radim, sve pomalo učim, da bi steklo ono današnje, ono, mislim, jednog dana kad budem teo da radim, da se odlučim za logo dizajn, na primjer, imaću neku osnovu i iskustvo, ali ako budu zahtjevali klijentu meni da znaš animirati taj logo, znaću nešto malo jer sam učio. Postoji taj Upwork Pro, što je tih plaćenih korisnici ima i 70 tokena. Taj Upwork Pro vas odmah filtrira za razliku od ovih besplatnih korisnika u smislu da svi ovi sa Bliskog istoka što naplaćuju, to je što biduju dolar po sat i takve tve, što Amerikanci i ovi što plaćaju redovno odmah nasednu na te fore, onda dobijete ovaj Upwork Pro ako plaćate, jer oni to nemaju para da plaće, nažalost. I onda vi dobijete Upwork Pro sa plaćenom, plaćate mesečno $10, dobijete 10 tokena, znači dolar po tokenu. I vi onda automatski se filtrirate bolje nego ovaj standardna konkurencija i pri tome dobit ćete vrlo lako, mislim, lakše ćete dobiti posao, nećete dobiti sigurno, ali ćete dobiti mnogo lakše. Ima tu još mnogo prednosti Upworka, sad nemam puno vremena da pričam. Tako da ću na brzinu i mane samo da, što se tiče Upworka. Upwork uzima 20% od vaše zarade, što je velika cifra zavisnosti od drugih freelance platformi, zato što, mislim, to je po meni puno, pre nije bilo toliko, bilo je mmnogo manje. Što znači, vi kad zaradite, primjer, $100, vi 80 dobijate. Klijent ne plaća vama ništa dodatno, ne možete vi staviti 120, samo da bi Upwork uzeo od svojih 20, da bi vi dobili 100. Znači, to ne može tako. Možete u suštini sa klijentom se dogovorite, ako on pristane, može, ako ne, onda to je njihov procenat. Jedino pozitivno u ovome što je, kad vi pređete s nekim klijentom, prag $500 zarade kod njega, to se smanjuje na 10%. Znači, kad pređete 5000, smanjuje se na 5%. To oni pokušavaju da vi sklopite dugoročne klijente, da imate na duže vreme, nego da stalno šlantate između klijenata, tražite nove ili stalno ih menjate. Pretrpanje lošim freelancerima, pa je samim tim konkurencija velika. Na obične poslove za početnike, na primjer od, ne znam, od 5 do 10 do 20, $50, nije ni bitno, dosta se ovih loših freelancera prijavljuju i stavljaju da bi uradili bukvalno za 0 zarez nešto dolara, čita projekat i tako to, onda klijenti lako nasednu na to. Uvek se opeku i onda opet posle moraju da se vraćaju toj platformi. Svi oni tako prođu, ali ne treba ta konkurencija da vas obeshrabi u smislu da sada ima njih preko 500 prijavljeno ovaj posao, nema šanse da će dobiti. Ako vi imate dobro radovi, prolazite dobro ovde. Besplatni korisnici dobiju 60 tokena, ali imate mogućnosti da se prijavite na samo 30 poslova mesečno. Zato što svi poslovi na Upworku na koji se vi prijavljate traže 2 tokena. Znači, ovoma 2 podeljeno na 60 dobije 30 poslova mesečno. Vi ako se prijavljujete tamo i vidite dosta dobrih poslova i u jednom danu 15 komada i onda ovi drugi 15 za 2 nedelje, nebitno, vi morate sačekati sledeći mesec da bi dobili opet 60 komada. Znači, to je jedina mana, ne znam zašto su to pre nije tako bilo, pre je bilo jedan token, jedan post, mislim, jedan projekt i jedan prijava. Sad je postalo 2, zašto, ne znam, to im je malo bez veze što su to uradili i onda su uveli taj sistem pay to play. Znači, plati pa ćeš dobiti još tokena i onda se ti prijavljaju, znači, da bi oni opet neku zaradu izvukli iz toga. Morate biti preko 90% da bi vaš klijent uopšte, da bi vas vaš klijent uopšte pogledao, mislim, ne vaš, nego na taj koji se prijavljate, zato što ako ispod 90, on vas neće pogledati. Znači, niste rani imali skor, niste rani imali ocenu, niste radovi nikakvi imali da priložite i onda samim tim klijentom odmah vas filtrira, vi niste ništa, neće da vas pogleda, odmah gleda one koji su preko 90%. Za početnike može se lako doći do ove cifre, znači do ovih procenata, ali može se lako izgubiti, zato što imaju takav neki algoritam koji su već i neke voodoo magije uračunate u njega,
da jednostavno vi ako radite uspešno i preko 90 i dođete do 100%, vi ako nedlju dana odlučite da ne radite, ti 100% pade na 80 nešto. Samo tako, znači preko noći. I to je najveći problem kod Upworka, što se svi jako žale na taj algoritam. Znači, ja mislim da ni oni sami više ne znaju šta su, kako se napravi taj algoritam, jer sve vam uračuna. Koliko ste puta posećeni na profil, koliko puta, koliko često odgovarate klijentu, koliko brzo odgovarate klijentu, da li se prijavljate na dovoljno poslova, koliko ga često samo posećujete, ono da kliknem da otvorim svoj profil, sve uzimaju u obzir, ali bukvalno sve. Klijentu treba danima da izabere freelancera za rad na njegovom projektu. To je problem što ja kao osoba koja radi već 6 godina na ovoj platformi ima, zato što nemaju, klijenti kad postavi posao nemaju limit kad moraju nekoga izabrati. Navodno ima, ali ja to nisam čuo, nisam ni video. I zna, kad se prijavite neki posao, vi ste potrošili svih ovih 60 komada, prijavili se na 30 poslova i od 3.30, 25 vam tamo stoji i krčka se to do mesec dana. Nikog nije izabrao, ili jeste, ili nije zatvorio projekat, i onda sami ti stvarate neku nervoziju, onda kao, pa šta sad, sad sam se prijavio i sad ne mogu dalje, znaš. Možete vi povući tu prijavu sa njegovog posta ako nikog nije izabrao posle 2 nedelje, ali vi nećete dobiti nazad tih 2 tokena što ste prijavili se. I to je velika mala isto po meni, i ja danas koji već uspešno radi 6 godina ima problem sa ovim, da znam da se prijavim pa mi stoje 10 projekata, niko ništa, i onda jednostavno treba i to da malo smisle drugačije, da stave, ne znam, 24 sata, 48 sati, imate forward, izaberete freelancera, ko ne, gasi se projekat, vraća se svima tokeni. Ali naravno to neću raditi, zato što onda ne bi morali da plaćate da bi imali onih 70 ili dodatnih. Blokirao vam nalog bez upozorenja. To sam, nisam nikad doživao, hvala Bogu, ali čuo sam dosta, čitao sam dosta na forumima i čuo sam o nekih poznanika da su dobijali blokadu, nisu znali zašto. Međutim, priča se o tome da sve poslove što vi vršite van Upworka, na primjer, klijent odluči da vas plati preko PayPala, vi pristanete, traži vaš mail, vi pristanete, date mu i vi sve sarađujete van Upworka. Niti on plaća Upworku onaj procent što treba, niti vi plaćate taj procent i Upwork tu gubi novac. I onda automatski blokiraju nalog, niti nikakvo upozorenje, daju ni ništa. Znači, samo blokada i doviđenja prijatno i sve iz početka. To je jedino problem isto kod toga što makar da ti daju upozorenje, sad si to uradio, nemoj više, sledeći put i nećemo progledati kroz prste. Otvaranje i postavljanje naloga zna da bude naporno iz razloga zato što prvo kad se napravite nalog sve je besplatno, to odmah da naglasim, ne plaćate ništa, međutim traže vam neki lični dokument, znači lična karta, pasoš, to morate slikat, skenirat, možda je neko skeptičan da to radi, ali to traže da bi uopšte imali profil, znači moraju nekako da vas identifikuju, pri tome morate da radite testove, treba ih raditi, ali dosta ih ima i testovi su jako teški po mom, zato što su pitanja ono banalna, mislim ne razumem šta pita, ali testovi su jako dobri ako klijent gleda tako nešto, onda on može da vidi, evo radi testove, zna da radi u Photoshopu, Illustratoru, on može da za čas posla da mi uradi ovaj projekat. Tako da nije loša i loše, ali mora se neki test, barem 2-3 uraditi pre nego što uopšte završavate profil. Pri tome morate radove staviti. Ako imate već radove, super, malo ih doterate sve i stavite u portfolio. I ima dosta, kako se zove, ima taj procenat koliko profil mora da vam bude kompletiran. Znači ima od 0 do 100 naravno i onda ne znam, dodajde ti je bila edukacija, dodajde ti ovo, dodajde, znači bukvalno 100 stavki moraš ispuniti da bi ti napravio profil, da to bude 100%, ako nije 100% onda nikom ništa. I to nije isto kao onih 90% što sam spomenuo. Onih 90% je koliko vi dugo poslujete na Upworku, a ovih 100% prvih to koliko ste kompletirali profil. Treba da prođe 6 dana da bi vi došli do zarađenog novca. Što znači, čim klijent sklopi projekat sa vam, vi uradite uspešno i on vama pusti te pare. Od tog momenta kad vam pusti pare, 6 dana mora da prođe, ne ranih, nego 6 dana računajući subotu i nedelju, mora da prođe da bi vi taj novac dobili na svoj račun, to je na Upworkov taj nalog, i onda s tog Upwork naloga vi dižete na Pioneer karticu, šaljete na bankovni račun, šaljete na PayPal, kako vam je volja. Ima tu još dosta mala, ali kao što kažem, nema mnogo vremena. Ovako izgleda, ovo je naravno moj profil, ovako izgleda profil jednog freelancera, ovako svi vide, znači klijent, neko drugi ili kogod uđe na Upwork. Kao što vidite, meni je 96 job success, bio sam preko čitavog leta prošle godine 100%, međutim, zašto je palo na 96, to je palo na 91, pa sam stigao opet 96, to ne znam.
ima navodno razloga kao zato što mi neki klijent ostavio nije 5 zvezdica ocenu, nego je 4,5 i zbog toga mi pao za 9%. Mislim, to je banalno po meni, zato je taj algoritam totalno ludnica. Top rate dobije freelanceri koji su dostigli nivo uspešnosti na Upwork platformi, u smislu da su imali pozitivne skorove, ne znam, do godinu dana, da su imali lepe radove, da posluju dobro, da ništa nisu radili što ne bi trebali da bi narušili njihov zakon, i onda dobijete taj status top rated. To se isto može izgubiti, u smislu da ako vi dobijete nekog dugoročnog klijenta i odlučite da ako na taj novi to da radite mimo Upwork platforme i vi zaboravite na profil. Ne, odete mesec, dva, taj top rate samo nestane i vi odmah padate u filter sa svi ostalim freelancerima i dizajnerima ili najbitno koja je kategorija i odmah drugačije će, teže ćete dobiti posao. Mnogo teže nego kad ste top rated. Ima mogućnost place-a video, znači stavite neki video o sebi, koliko satnicu vi to određujete. Satnicu sam ja 40, nisam od starta, znači od starta sam bio 5, prešao sam na 10 i tako postepeno rastu. Znači, ne preporučujem neko ko je nov, koji hoće da otvori profil, da odmah stavi 40, 50, 60, neće vas niko angažovati. Koliko se zaradi, to uglavnom može da se skloni, jobs koliko ima ukupno na Upworku, koliko sam sklopio i koliko sam sati radio. To sve može da se pokaže i ne mora, to je ako ste pro, onda može da ste uklonite ovo da niko ne vidi. Ovako izgleda kad se prijavljujete na neki projekat. Tu vam piše s ove strane, znači gore kako naslov projekta, onda da je kategorija graphic design, posted one hour, kaj je vreme, koja svota novca u pitanju i ona traži expert level. Znači on ne traži novajlije, ne traži nikoga. Ima klijenti koji stave any level, znači bilo koji nivo, znači dobrodošli su i novajlije, znači nije ovde sve kad si novajlija i treba mi ono prvi da probijem led, jeste, ali ima ljudi koji su dobrodušni i žele da ovako stavi projekat pa da možeš da probiješ led. Znači čak i napišu ovde u opisu posla novajle dobrodošle. Tu uglavnom stavi attachment šta treba posla da se radi, project type ongoing project, znači na dugoročan period, znači treba ćemo ovakvih stvari na duže vreme. Skill expertise, znači veštine koje vi posudite, koje on traži za ovaj posao. I evo proposal od 20 do 50, znači toliko se ljudi prijavilo. On već priča sa jednim. Ovde kad on pošalje nekome ili većini invite, da li koliko se njih odazvalo, to je koliko je on poslao i koliko se njih odazvalo. Ovo ne treba da vas toliko zanima. Ovaj broj treba da vas zanima u smislu da ima dosta ljudi, da li imam šanse. Imate šanse ako pošaljete dobar portfolio. Portfolio je za vas Bog, to je sigurica za do nekog posla. Vi ako dobre radove imate i čak i pošaljete njemu u ovoj prijavi, zagarantovano 90% šanse da probijate led i dobit ćete posao. Znači, dobar portfolio je već, da kažem, 70-80% sigurice. Upgrade your membership to see, znači to ako hoćete onaj pro da budete i onda dobijete mogućnost da vidite opseg, znači koliko je neko se prijavio najviše, koliko je srednje i koliko je minimalno. I tu isto možete da iskoristite u vašu korist, da vidite, aha, znači ovaj je prijavio previše, ovaj je srednje, ovaj najmanje, taj najmanje prilike ću ja, ako je normalna cifra. Ovo je najbitniji deo što se mene tiče kad se ja prijavljujem, zato što klijent piše dosta, znači vidi se njegov skor, ima već dve ocene po 5, znači ukupno obe su mu bile po 5. Isto to možete kad se lista dole da vidite komentare što su raniji freelanceri njemu ostavljali, on je super, on dobro radi, ekstra bio klijent, svaka mu čast, i vidite svotu novca koje su zaradili. To su jako dobre informacije i bitne kad se vi prijavljujete. Jer on ovde automatski, ako već ima primer jobs posted, 3 komada, jedan je open, to je ovaj koji je otvoren. Ako on ima, ne znam, ovde je 30 i nešto posto, znači on često postavlja, ali malo angažuje, znači samo postavi i ostavi tamo, uopšte ne angažuje nikoga i onda taj procenat njemu pada, a njega to izgleda ne interesuje ili ga interesuje, ko zna. Tu se isto može vidjeti koliko on je para potrošio i od kad je member, znači to su još te neke male stavke, ali uglavnom komentari koji freelanceri su ostavili na njega je jako bitno, jer možete vidjeti kako su imali iskustvo sa njim. Neko koji ima ocenu ovde jedan ili dva, sigurno se nećete prijaviti, ne želite da prođete kao što su oni prošli. Ima tu još dosta stavki što se može pogledati, možete isto također sačuvati za ranije, za kasnije. Imate mobilnu aplikaciju Upworka koju možete da sačuvate neke postoje koje vam se sviđa, možete čak i preko mobilne aplikacije se prijavljujete, ali najbolje ovako je tu detaljnije i bolje vidite.
savjeti koje uvijek dam kad me neko pita kako raditi na Upworku su uglavnom, dobar portfolio vam donosi puno posla, to što sam malo prespomenuo, što je većinom i istina, zato što da nemate portfolio, slabo ćete se probiti tamo, iskreno, zato što ja kad sam počeo, mene sreće uhvatila na Elancu, što je neki klijent, bio je projekat koji je zahtevao nešto malo sitno da se promeni u Photoshopu, stavio je $20 i rekao je dobrodošli su Novajlije. Ja sam se momentalno prijavio i kad sam se prijavio, u njemu se svidjela moja prijava jer nisam generički inako napisao, ne znam, snimio sa interneta, copy, paste i stavio samo moje ime. Znači to nemojte raditi, to ni slučajno jer oni to će provaliti odmah. Proverite sve o klijentu pre nego što se prijavite njegov projekat, što sam malo pre rekao. U početku se prijavite na sitne poslove, vremena ćete dobiti sve veće i veće. Znači, što sitnije to bolje, ne morate baš dolar, može 5, 10, čisto da probijete, ali taj prvi vam je najbitniji. Znači, to kad dobijete, uradite uspješno, zatvorite, dalje će vam sve lakše ići. Tako onda možete i satnicu da dižete, tako možete i na ozbiljnije projekte da se prijavite, ne morate više na te sitne, što ove sitne znaju ponekad klijenti da vas iskoriste za malo para, da traži, ne znam, 5-6 puta nešto da odradiš, ali sve o svemu morate dobro klijenta upecati, sve oko tog komentara što ostavljaju drugi freelanceri. Budite uporni, gubite nadu zbog konkurencije. Ja sam često to govorio, imao sam i ja, naravno, nije bilo da sam uvijek bio samouveren, gubio sam nadu što se tiče konkurencije, kad sam vidio još na e-lancu starom da se ljudi prijavljaju preko 100 i 200 ljudi, pa ja mislim, odmah sam stavio sebe da znam da ja nemam šanse, ali nisam teo to da radim, opet sam se prijavio i ponekad sam i dobio, mislim većinom sam dobio od takvih velikih konkurencija, dobio sam projekte. Tako da nemoj da vas to obeshrabri, samo šaljite prijave, nemojte ni toliko da obraćate pažnju na to, ako se neko prijavio od, ne znam, 5 do 10, to je još bolje, ako neko od 50 do 100, nemojte to vas obeshrabri, prijavite se, ako imate dobar portfolio, proćete verovatno bolje nego neko drugi. Budite ljubazni u vašoj prijavi, ne postavite copy-paste. Što se tiče prijave, ja uglavnom uvek se obratim klijentu njegovom imenu. Na onoj ranijem slajdu, tu ne piše nigde njegovo ime. Ali u komentarima često freelanceri stave Andy je bio super klijent i on vam zapamtite ime, pročitate još narednih, ne znam, 10-15 komentara, zavisno koliko ima, Andy je bio ovo, Andy je ovo, nebitno, i onda samo u prijavi kad se prijavljujete stavite dobar dan Mr. Andy, hello Mr. Andy, zarez i onda počnete svoju nešto, kratko postavite, nemojte Bibliju stavljati, nemojte knjigu stavljati, nemam vremena da čitate, upravo to ako ih ima od 20 do 50. Tako da što kraće to bolje, ali uvijek se obratite tom projektu što je on stavio. Ako je stavio, ne znam, treba da se slike neke srede, vi kažete ja ću ti te slike srediti na taj i taj način, portfolio mi dole, možeš da vidiš i tako ćete sigurno dobiti. Copy paste izbjegavajte, znači nemojte praviti šablone i onda posle samo copy paste na svaku prijavu i onda samo izmenite ime, izmenite njegovo ime i to je to. Mislim, provalit će vas odmah. Često oni stavio u projektu, gore napišu u opisu, napišite pre nego što stavite vašu prijavu, napišite ja volim čokoladu. I ako vi to ne pročitate i on vidi da niste stavili, on automatski vas sklanja sa strane, vi niste ništa za njega i to je to. Ne spominjete PayPal, Skype, email, slično, dobit ćete ban. Nećete toliko zbog Skype i e-maila, ali PayPal jednom spomenete i vi ste gotovi. Znači ako klijent spomene, nije problem, ali vi odmah kažete odbijate. Znači ne, vi samo sarađujete preko Upworka. Upwork svakako ima svoju chat platformu gde možete i video call da radite i tamo da se dopisujete, nema potrebe da idete Skype ili email. Mislim, još bolje za osobe koje ne vole toliko email da čita. Skype više ni ne koristim zato što sam potpuno prešao na Upwork taj chat i zato što je po meni bolji video chat tamo nego na Skype-u. A PayPal ako jednom spomenete, mene su čak jednom upozorili, nemoj da spominješ PayPal, dobit ćeš ban. Ja sam ih pitao zašto, zato što ja nisam spomenuo PayPal, klijent je spomenuo pre, ne znam, 2-3 godine, ali se sad setili, mislim nije sad, nego je prošle godine to bilo, setili se da mi upozore na to. I rekli su, ko spominje ovakve stvari, dobio ban bez upozorenja, mene su upozorili zašto sam bio ajde top rated, pa ajde, smilovali su se na mene, ali uglavnom, ja mislim da su napravili grešku, ali nećemo o tome. Ne stavljajte profil na vacation mode, zašto je ovo loše, ne morate raditi 365 dana u godini, znači 24-7 non-stop, ako vi stavite vacation mode na Upworku, on je procenat od 100%, 90% success, pada vam samo tako. Znači, ako ne odete nedelju dana na odmor, bolje najavite klijentu, neću raditi taj dan, neću raditi taj dan, vidimo se tog datuma, nikakav problem. Bolje to nego da stavite vacation mode i samo padne vam profil na 70%,
imao sam razgovor sa jednim kolegom iz Beograda, on je stavio vacation mu na nedlju dana, njemu je sa 100% pao na 60. Jedva je zaživio, mislim zaživio, jedva je došao sa 60 na 90, trebalo mu je 4 meseca prilike. I radite testove, to ono što sam malo prespomenuo da je i loše, a i dobro. Dobro je zato što vas ono filtrira od ovih što ne znaju engleski sa istoka i, i oni koji ne znaju da rade u alatima kao što su Illustrator, Photoshop ili ako je neka audio oprema u pitanju, znači ako ne znaju da barataju s tim, neću raditi testovi, klijent će to da gleda, aha, ovaj nije ništa testova uradio i doviđenja. Tako da, ovo su neke od savete, imam još, pa ako bude na kraju slobodno, pitajte meni i kolegu Nikolu, pa ćemo odgovoriti na sva pitanja. Hvala na pažnji. Na kraju. Željko, da skinemo ovo? Kontrolno se čujemo. Dobro. Samo da probam. To. Ovako. Ja sam Nikola, moram da držim ovdje. Radi. Evo ako, Nikola Nimčević, drugar iz klupe iz srednje škole, on je prvi počeo, godinu dana nakon njega krenuo sam ja. Počeli smo bojca na e-lensu, također mi je spomenuo i Fiverr, pa sam ja rekao ajde i Fiverr, ajmo i e-lens, ajmo i Odesk, ajmo i freelancer.com, naprio sam na svim platformama na kraju profil. Na kraju sam radio samo na Fiverru i samo na e-lensu. E-lens je posle, kao što ste čuli, prešao i postao Upwork, Fiverr, znači eto, bavim se već 4 godine radom na njemu. Fiverr je doživao jako veliku evoluciju kao sajt, zato što pre 2-3 godine, znači prvo što uopšte nije izgledao ovako, drugo što je bilo mnogo manje posla i treće što je bilo mnogo manje konkurencije. I tu je bilo lakše da se upadne u celu priču. Od kategorija ima svega, znači od bizarnih tipa slikaću svoje kuće sa vašim natpisom ili plesaću za vaš rođendan kratak spot od minutu za vašu omiljenu pesmu i to nekom pošaljete za rođendan, znači od gluposti do bacanja kletve za $5, znači verujte mi, sve ima na ovom Fiverru, ali imate i ozbiljnih poslova. Znači, bukvalno video animacije, programiranje i sve to, mada se Fiverr u startu smatra kao, kao da kažem, niskobudžetni i da kažem, dobar odnos kvaliteta za male pare. E sad, umeđu vremenu postoje to mnogo kompleksnije i od 1. januara ove godine menjali su algoritam i pojačali su celu platformu, tako da sada, ali to ću malo kasnije da objasnim, mogu dobro da se zarade, znači onako baš lepe cifre, ali mora dosta i da se radi. U kategoriji grafičkog dizajna gde sam ja, sada ima tu par novih, znači evo, nekad je to bilo bukvalno polovina. Imali su logo, imali su business card, možda neki illustration i to je to. Kao što vidite, ovde ima svega i 2D modeliranje i 3D modeliranje i za ambalažu, medija, baneri, u suštini šta god se prijavete vezano za grafički dizajn, ako vas to zanima, možete da se konkurišete za bilo šta od ovih. Na samom profilu, ovde vam je ovaj dashboard, ovo vam je dashboard, ovo vam je glavna stvar, ovo ovde dugme ćete koristiti 90% vremena. Tu vam se vidi ko vam je šta naručio, šta imate da odradite u kom roku. Ovako izgleda vaš profil. Znači, ovo su vam sada klijent broj 1, klijent broj 2 i tu može da bude čitava lista klijenata. Koliko su rokovi da vi dostavite te radove koje ste se dogovorili, koliko imate, znači, poručbina trenutno, koliko ste novca potrošili na kupovinu tuđih usluga, ja nisam skoro ništa, balans, znači, koliko sada imate na raspolaganju i možete da povučete na račun i ovo je novac koji ste zaradili u toku ovog meseca. Ovo su samo cifre čisto radi prezentacije. Ovde se nalazi vaša statistika. Znači, tu piše koji ste level. Imate nulti nivo koji se bukvalno, na njemu se zadržavate ni nedelju dana. Bukvalno posle 7 do 10 dana, što imate uopšte aktivan profil, vi ste, prelazite na level 1, a samim tim posle određenog vremena i određenog količine posle na level 2. Level 2, tu ćete verovatno najviše da se zadržite, dok ne dođete do pro level, a pro level, mislim, svaki ima svoje prednosti i mane,
tu sad u ovaj tu positive rating ulazi sve ovo ovde. Znači, delivery time. Da li vi dostavljate projekta na vreme? 99% vremena da. Znači, to je jako dobra stvar. Kompletirane poručbine, to znači da nije bila neka poručbina otkazana zbog nesporazuma ili niste dobro ste snašli sa klijentom, malo vas je nervirao pa ste ga oterali i tako to. Dešavaće se i to. Response rate, to će verovatno da vam bude tu negde oko 90%, iz prostog razloga što su većina ljudi i većina klijenata u Americi. Znači, Amerika, Kanada, retko kad Australija, pogotovo na Fiverru, i tu i tamo Japan. E sad, šta se dešava? Vi ćete u jednom trenutku, toku dana, 8 sati spavati sigurno. Znači, nećete se javljati na poruke. Kada se javljate, javljate se uredno, zato instalirajte aplikaciju. Aplikacija je jako dobra. Samo da naglasim, ja radim i preko Upworka i dalje. Upwork aplikacija ne može ni da priđe Fiverr aplikaciji. Znači, Fiverr aplikacija za telefon savršeno radi. I jako je dobro urađena i interfejs je jako dobar. Znači, ovo je konkretno vaš profil i ovo ljudi vide kada se interesuju za vaše usluge. Vratit ću se samo na prvi slajd. Ovo zapamtite, sve ove ikonice ovde dole, to su sve nečiji gigovi za sve i svašta. Znači, ona će sada da napravi neku vektorsku sliku od ovo. Ova će isto da pravi neke vektorske slike. Ova će da ti snima voiceover. To su sve male sitne reklame kada vi dođete prvi put na sajt, šta vama iskače kao ponuda. Pogledajte ovo, pogledajte ono. To vam je jako bitno kada dođete do određenih stvari. Ovo ćete isto koristiti, messages. Kada imate poručbine, ovo je moj gig, znači ova ikonica za moj gig, ja imam 4 giga, od ta 4 ovaj mi najbolje ide. Ostala 3 sam stavio na pauzu, ne isplati se. Znači, neće me niko tražiti tamo, bolje mi da forsiram ovaj jedan. Ovde se nalaze sve vaše svo vaše dopisivanje vezano za konkretan projekat koji ste vi već prihvatili, poručbinu koju ste dobili. A dok se ovde, na primer, nalazi poruka pre nego što je taj klijent napravio poručbinu. Znači, tu mama, e, ćao, ja sam zainteresovan, da li bi mogli da radimo? Može. Napravi poručbinu i onda od tada komunikacija prelazi u notifications, a ne u messages. To je jako velika stvar zato što dešava se da ljudi jednostavno zanemare i ne pročitaju poruku, traže u notifications, on je pisao u inbox ili obrnuto. Tako da, ako ikad budete radili, čitajte jednu i drugu stvar. Dolazimo do ključnog dela Fivera, a to je znači, sistem određivanja nivoa uspešnosti freelancera. Kao što sam rekao, znači imate u suštini 4 nivoa, ali prvi nivo, nulti nivo, seller, je, znači, bit ćete ovde svega 2 nedelje, eto, 14 dana, znači to je to. Treba da napravite minimum 1 gig, 7 je maksimum koji možete. Gigovi su na principu tezge, ali to ću objasniti malo kasnije, sada ćemo da se posvetimo ovim nivoima. Kada napravite profil, mnogo se lakše pravi profil nego na Upworku. Znači, ne tražim vam nikakve slike, nikakve dokumente, nikakve, dovoljno samo mail, password, dobar password, i u suštini još par nekih informacija i posle kada budete povezivali račun sa kartice, tada će vam trebati, ali to nije toliko strašno. Level 1. Na level 1 dolazite, ako ste bili ovde, znači 14 dana aktivni, i zaradite prvih $400, tada prelazite na level 1. I morate u 60 prethodnih dana od tog levela da budete na dobroj oceni od 4,8 ili više. I ovo ovde znači koliko često vama novac stiže na račun nakon što završite projekat. Znači, ovde je 14 dana, ovde je 14 dana tek na level pro, kada završite projekat svakih 7 dana vam novac stiže na račun. Znači, to vas tera da idete do što višeg nivoa. Ja sam počeo strateški, tako što sam bio ubedljivo najjeftiniji od konkurencije. Znači, otišao sam, video sam šta ljudi nude u oblasti grafičkog dizajna, ja sam rekao, ja ću $1 jedna slika. Na Fiverru minimalna cena poručbine $5 za bilo šta. 5
pa može 6, 7, 8, ali uglavnom ljudi zaokruže na 5, 10, 15, 20, 25 i tako to. Ja sam stavio $5, 5 slika. Sad zamislite koliko je to bilo zanimljivo. Ja sam dobio jako puno porudžbinu prva 2-3 meseca. I tu sam u suštini napravio najveći boom i prešao na prvi nivo i kad dođete na prvi nivo, onda vas Fiverr reklamira na ovom prvom sajtu. Dok ste na nultom nivou, ne reklamira vas skoro uopšte. Znači, tu je sada problem da vas neko nađe, naći će vas samo ako ste realno najjeftiniji. Kada sam došao na level 1, malo sam pojačao cenu, ali sam zadržao klijenta i imao sam dobre revjue. To je jako dobra stvar. Znači, tek u tom trenutku ja mogu da pojačam cenu, jer imam 300 dobrih ocene iza sebe, prosečna ocena je sigurno bila 5.0 tada, jer niko neće da se buni za dolar po slici. Tako da, prešao sam ubrzo na level 2 i tu sam sad već ono 2-3 godine. Level 2, znači da biste ušli u njega, morate da budete, znači minimum $2000 da zaradite od početka, od kad imate profil. Isti success rate da imate, znači 4.8. Možete da imate do 20 gigova, ja ne znam ko to radi, sa jednim možete sasvim dovoljno da zarađujete, znači samo treba da ste aktivni, i imate ekstra dodatke. Ekstra dodaci postoji u prvom nivou, ali ne smiju da pređu $40, mada ovde već mogu do 50. Ekstra dodaci su dobra stvar jer imate, kada budem objašnjavao, imate pakete usluga, znači osnovni, srednji i najveći paket usluge, a imate i ekstra dodatke tipa dostavit ću, inače standardni paket lupam dostavljate za 3 dana, ali za dodatnih $30 dostavit ću za 24 sata. I ako je nekom jako hitno, platit će. Ako nekom treba još nešto, doplatit će sve te dodatne ekstra dodatke, na kraju jedan najobičniji gig od $5 može da se nabudži do 50-60, bez problema. Ali onda znate da taj klijent vama predstavlja prioritet u odnosu na ostale porudžbine. Kada se pređe 20.000, e onda ulazite u top seller. Tu ste onda, znači, bog bogova što se toga tiče. Onda ste bog Fivera, onda vas Fiverr nagrađuje klijentima, i to ne samo klijentima, nego dobrim klijentima. Oni koji već ranije su trošili novac i koji su dobro plaćili, koji isto imaju dobre ocene od prethodnih freelancera. Na vašem profilu imate analitiku. Na analitici se vidi, evo, koliko oscilira količina posla u toku meseca. Znači, jedan dan ovoliko, drugi dan ništa, treći dan malo više, pa onda jedan dan uopšte ništa i tako. Znači, nema nikad pravila. Što ne znači da ovde nije bila veća zarada nego ovde. To samo se mere količina porudžbina u toku tog dana i koliko ste vi poslova odradili brojčano. Što ne znači da je taj posao bio manje vredan i manje plaćen od ove količine posla ovde. Na istom tom slajdu, to jest na istoj toj stranici malo niže, dolazite do svoje trenutno analitičke situacije. Znači, ja sam došao do drugog nivoa, još mi je ostao da popunim ovoliko da bi stigao do trećeg. Sve ovo je zeleno, znači ja već prolazim ove kriterijume, osim ova dva. Znači, na 2/3 puta sam do 20.000 i 17 dana ja nisam imao nikakav problem sa administracijom Fivera, što inače retko kada ćete imati. I dole piše koliko ste vi svetskog tržišta osvojili, world domination. Znači ono, sve zemlje u crnom su zemlje odakle su naručili. Zemlje koje su crvenom označene, to sam ih ja namerno označio, ljude odavde izbegavajte. Znači, kako god možete, samo kad vam naruče iz bilo kog od ovih Pakistana i ostalih stanova, samo recite hvala što ste me tražili, trenutno sam prebukiran sa drugim obavezama i sa drugim klijentima, javit ću vam se kada bude mogao, hvala na razumevanju. I nikad im se više ne javite. Znači, zato što u stanju su da se cenkaju. I u stanju su da se cenkaju i da uradite jako kvalitetno, da bi oni na kraju napravili kompletan problem i tužili vas administratorima što ste bili neljubazni ili ne znam nija šta.
engleskim je katastrofa, koriste Google Translate i to je jako loše odrađen, tako da, da ne biste se nervirali, samo pogledajte na profil osobe koja vam je naručila i još jedna stvar. Ako vam neko naruči, ja to imam inače naviku, vidite tačno profil, imate profile freelancera i profile ljudi koji kupuju, a i freelanceri sami mogu da kupuju. Ako ste vi u branši, na primjer, grafički dizajn, i drugi grafički dizajner sa Fivera vama naručuje gig, terajte ga. Razlog za to je zato što oni uzimaju vaše radove i prodaju posle kao svoje. A oni hoće da se cenkaju i da spuste cenu vašeg rada na $5.70 koliko god, a oni će posle nekom svom klijentu kog su uspeli da nagovore da prodaju više. Znači, budite oprezni, Fiverr kažu da ima dosta prevare, nema, ali treba biti ipak malo lukaviji. Što se tiče, ovo je posle, znači, analitika vaših gigova. Ja imam još ispod ovog giga još 4 koja sam deaktivirao, su nebitni, totalno. Ovde se isto nalazi jedan vid statistike. 17.000 impressions, znači 17.000 puta je neko kliknuo na ovaj moj gig. Jedna slika je $1, 5 slika $5. Od tih 17.000 klikova, ovi su ušli da pročitaju nešto više. A od tih samo 70 su naručili nešto. I konkretno, to je samo oko 1% ukupnog prolaska vašeg giga na tržištu Fivera. Znači, jako malo. I svima je otprilike tu, retko ko ima 3 do 5%. Ako imate, svaka čast, ali tu mora nešto drugo da onda konfiguriše. Ili je bolje tražen posao, ili ste nevjerovatno jeftini za uslugu u kojoj unite, nešto jeste. Orders in queue, ovo je od nedavno postoji, ja mislim od prošle godine. Ovo koristite ako budete pravili nalog umjesto vacation moda. Ovde stavite order limit queue. Vi ovde možete da stavite maksimalan broj poručbina u jednom trenutku koje možete da primite. Ja sam u aprilu ove godine dobio od jednog klijenta 32 poručbine da završim u roku 24 sata. Fizički nije moguće stići. I došli smo do situacije da on meni dao lošu ocenu, otkazao sve poručbine, nije mi na kraju uticalo na generalnu ocenu, ali ja nisam mogu da objasnim čoveku da ja, pored njegovih 30 i nešto poručbina, imam još 9 koje sam već u toku i radim. Tako da, kada idete na putovanje, na vikend, na bilo šta, smanjite ovo na 1. Bolje vam je to nego da uključite vacation mode, jer tada vam algoritam koji se od januara promenio, srozat će vas dole. A algoritam vam ne daje nikakav uticaj na ocenu. Algoritam vas samo na onoj prvoj stranici gde su reklame vas izbacuje češće. Što više radite i više poslova imate i bolje ocene imate, sve ćete više imati. I što manje imate, sve ćete manje imati. To je prednost i mana algoritma u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine je moja zarada bila manje više jednaka svaki mesec. Ove godine to je bilo toboga. Znači, odem na pauzu od 2 dana zbog svadbe ili bilo čega. Ja trebam 7 dana da sedim i da se molim da će neko od starih klijenata da mi se javi, da mi naruči nešto i da to pokrene lavinu novih ljudi koji će na prvoj stranici da vide moju tezgu i da se prijave i da mi naruče nešto. Znači, radi na principu tezge. Znači, najklasičnija pijaca. Vi sad radite grafički dizajn i imate basic, standard i premium paket. I svaki paket nudi nešto više u odnosu na prethodni i naravno cena je veća. E sad, tu imaš delivery time koji može da bude 1 dan u odnosu na 4 dana za $20 više. Ili za 15 ili za 10. Sve ove dodatke vi konačno isto takođe možete da dodatno naplatite. Znači, nekom treba basic paket uz samo ovaj source file dodatak. Super, to je još dodatnih $20 i njemu treba mu možda za dan, super, to je još $10. I tako vi na kraju izgradite jednu super cifru. Možete da imate, znači, više gigova. Ja savršeno funkcionišem samo sa jednim i ne treba mi više, jer ne bi mogu ni ovako da pohvatam.
Tako da to je to. Znači, radi na principu tezge. Nema portfolio klasičan da vi šaljete, da se vi prijavljujete. Hajde, ja sam zainteresovan da radim za tebe, da li bi ti mene prihvatio kao tvog radnika? Ne, oni pogledaju vašu tezgu, aha, super, ovaj nudi ovo za ove pare. Ovaj kratak opis ovde, retko ko čita, desit će se da će ljudi bukvalno da dođu da traže premium uslugu za $5 i onda vi njima objašnjavate, e, druže, ajde sad da se mi vratimo na početak i pročitaj ovo ponovo. Tu se oni ne često nađu uvređeni, ali, Bože moj, pravila su pravila i vi ne morate ništa da radite. Takođe, mogu da vas kontaktiraju prvo porukom i vi možete posle te poruke da sročite, bukvalno, to se kaže custom offer, znači to je ponuda koju vi dajete isključivo samo za njih u odnosu na pregovoru koji ste znači, napravili u toku poruke. Znači, vi ste se dogovarali s njim, on bi nešto između basic i premium, ali malo više da je premium nego što je basic i ne treba mu baš jako hitno, pa i onda kao super, može, eto, neka bude za $12. On srećan, vi srećni, vi mu pošaljete custom offer, ne krećite sa radom dok ne prihvati. Jednom sam se opekao, dovoljno bilo. Uradio sam posao, nije prihvatio, nikad nije prihvatio, ja sam potrošio pola sata, sat, nije ni bitno koliko vremena, ali to je vreme koje nećete dobiti nazad, mogli ste da radite nešto drugo za nekog drugi i na kraju da budete plaćeni. S obzirom da je $5 minimalna stvar koju možete da radite, moj savjet je da ne stavljate ništa što će vam uzeti više od pola sata vremena rada. Jer za 2 giga od po $5 izašla bi vam satnica oko $8 na sat, što je ok za početak. Sve što vam treba više od pola sata, zakružite na 10. Da li grafički dizajn, da li je video animacija, šta god vam, pojačajte satnicu, neko će doći, neko će platiti. Ovako izgleda kada neko naručuje kod vas. Znači, sada tu imate, znači, naručili su osnovni paket i uzabrali su ovde neke od ovih opcija i mogu da plate sa bilo kojim od ovih načina i na kraju krajeva, kada završe, imaju opciju, kada vas ocene, Fiverr ih, neću da kažem da ih navodi, ali im nudi opciju da vam oni ostave bakšiš. I to se vrlo često dešava. Znači, vi na lupam za zadatak od $10 na koji ste potrošili pola sata, dobijete još $10 tips, jer je on bio prezadovoljan odnosom cene kvaliteta i brzinom usluge i komunikacijom. Komunikacija isto, znači, u mojem slučaju ključna. Nikad ne možete dovoljno često da napišete please i thank you u jednoj poruci. To je, znači, jedno pravilo koje očigledno ima izuzetka, znači, samo možete da pišete, svaka rečenica može da se zadrži please i oni će da budu verovatno oduševljeni i petice će da vam ostavljaju na komunikaciju. Kada završite sve te vaše projekte, znači nakon 14 dana, ova plava linica kad se napuni, znači da je novac konačno stigao na vaš račun i možete znači preko PayPala, Fiverr kartice ili preko deviznog računa u banci da povučete novac. Prednosti imane, ajmo sad ovako. Prednosti, znači može da bude izvor dodatne zarade, ali može da bude, generalno ko što je meni, može da vam bude samo osnovni prihod, znači plata. Kako ćete doći do ovog stadijuma, to je jako zeznuto, pogotovo sad od 1. januara kako je krenula novi algoritam i ta reklama na osnovnoj stranici, vi ćete jako retko izlaziti drugima. Znači vi morate u tome što radite da budete po meni za početak najjeftiniji. I radit ćete verovatno mnogo više za mnogo manje para nego što ste očekivali. Ali za jedno 2 meseca, mesec dana, 3 već koliko, kada budete imali 100 dobrih ocena i prosečna ocena 5, tu kreće ozbiljnija priča, tu već polako imate razlog zašto možete da tražite veću ocenu, to jest veću zaradu. Novac je zagarantovan, znači svi ovde kada naruče, novac ide u escrow. Znači novac je već krenuo ka vama kada je porudžbina prihvaćena od strane klijenta. I vi krećete da radite, imate rok koji ste zadali. Rokove koje zadajete da ćete da završite, određujete sami. Znači, ja sam stavio 4 dana, nekad su mi bili 2 kad sam imao manje posla, sad kad ime frka, stavio sam 4, kome je dugo, neka plati ekstra, pa će biti preko reda.
Fiverr postiče, znači, klijente na tips. Znači, kada završite bilo koju od ovih vaših tezgi, Fiverr će njima bukvalno da nudi, ej, ajde, ovaj je bio dobar, ostavio si mu ocenu, počasti ga malo. Nema prijave na poslove, klasične prijave, znači Skype intervju, bidovanje, tokene koje se troši, ništa. Znači, od toga ništa nema. Vi ste samo najobičnija tezga na nekoj internet pijaci i neko samo ide kao, aha, mogu bi ovo da kupim, pošto je, super, naručujem. Fiverr aplikacija, znači, prezadovoljan sam kako radi, interfejs je dobar, sve možete da radite preko nje, što možete i preko sajta, osim samog posla. Znači, ne možete da photoshopirate preko telefona, ali možete sve ostalo. Poruke da se javljate, da stavljate navigation mode, da povučete novac, da naručite neki drugi gig, da ostavite ocenu, sve može. I taj novi algoritam. Znači, prednost tog novog algoritma, kao što sam rekao, što više radite, više ćete posla imati. I bolje da ste u situaciji da odbijate poslove, nego da čekate da vam se neko javi. Kada dođete u situaciju da imate previše posla, nemojte odbijati poslove, iskoristite priliku, pojačajte cenu. To će u startu da bude filter za nekoga ko nije spreman da plati, smanjit će se broj porudžbina, ali ponovo će vam srazmerno porasti količina novca koju možete da zaradite. Do jednog određenog momenta kada će verovatno da to opadne, pa ćete da vratite cenu. Cenu možete da menjate iz minuta u minut, to uopšte nije problem. I svaki od onih ekstra dodataka u gigu vi uvek možete da modifikujete po ceni. Znači, gore, dole, možete čak i za džabe, možete čak i broj revizija na jedan rad da naplatite. Znači, prvih pet prepravki na sliku je džabe. Već šesta, sedma, osma, deveta se naplaćuje. Deseta, jedanesta, boga mi još više. Znači, vi možete bukvalno sve te dodatke da iskoristite i na kraju vaša ocena, to je vaša zarada, na kraju može da bude mnogo veća. Mane, fiksna provizija od 20%, pa čak i na tips. Znači, šta god zaradite, od 5 vi dobijete 4. Od 20 dolara vi dobijete 16. Pomirite se s tim, idete dalje. Ili malo ukalkulišete to u cenu, kada radite, Fiverr vas prati, znači gledaju vaše poruke, do duše ne sad, ono, imaju one svoje sisteme, znači ne smete da isto napišete PayPal, Skype, sve te zabranjene reči u porukama vam se pojave crveno pre nego što stisnete Enter. Pazite pre nego što stisnete Enter, jednom će vas samo upozoriti, drugi put već neće. Ne gase profil, a vas vraćaju na jedan level unazad. Znači, sa dvojke mogu da vas roknu na keca, sa keca na nulu, sa top rate da ne verujem, iz razloga zato što oni uvek dobiju 20% od vas. I njima je to cilj, taj algoritam, kada oni vama dovlače novi posao i vi mesečno zaradite sada 1.500 dolara, a ne 300 kao pre godinu dana, oni uzimaju 20% od tih 1.500. I njima je u cilju da oni vas promovišu i guraju što više. Zabranjena komunikacija, znači sa klijentima van Fiverr-a, to je tačno, osim ako se snađete. Ima caka, ako je neko zainteresovan, to možemo posle. Početak je najteži, znači ubedljivo najteži, baš zato što nemate te promotivne sličice na samom početku sajta, kada neko dođe prvi put, pa kao je, mogu bi ovo da kupim. Tu treba, znači, da privuče neki ono clickbait naslov, kao što je moj bio, jedna slika 1 dolar, 5 slika 5 dolara, nešto na tu priču. Taj clickbait naslov i dan danas funkcioniše, ali ja ne znam da li sam posljednji godin i po dana radio jednu sliku za 1 dolar. Znači, to je sada već prelazno mnogo više, ali dovoljno da oni vide da je tu nešto ima i posle idu dalje. I taj ponovo novi algoritam, koliko je dobar, toliko i loš. Kada nema posla, onda baš nema posla. A kad ima, onda ga baš ima. Sad tu samo treba da se malo izorganizujete i vremenski i sa živcima i nekako da izlazite na kraj. Od 1. januara takođe postoji Fiverr Pro, za koji ne morate da imate prethodni Fiverr nalog. Znači, vi možete bez obzira što ste novajlija i ovde da napravite nalog, i ovde je minimalna cena porudžbine 100 dolara, dok je na Fiverru minimalna 5. Ovde
Trenutno samo kolega iz kancelarije ima nalog i do sada je imao samo par puta da mu neko poslao poruku da se raspita koliko bi ovo bilo. I svrstavaju vas u kategorije. Znači, vi kažete, ja sam grafički dizajner, tu sad prijavite se, pokažete vaš portfolio. I oni kažu, e, super, super radiš logoje, ali mi imamo previše dizajnera što radi logoje, ti ćeš da radiš ambalažu. I ti si uradio možda tri ambalaže do sad i dobre su, ali radije bi radio logo. Ali to ti ne daju. Tako da taj Fiverr Pro nije zaživeo baš zato što ljudi vole za male pare da dobiju nešto ok. Dešava se da ljudi na Fiverr uglavnom dođu, na primjer, kod mene, imam logo, sve mi se sviđa, samo promeni ovu plavu boju da bude svetlije plava. I meni je to minut posla i bude $5 ovako. Nekad je malo više, nekad je malo manje, nekad je malo kompleksni posao. Uglavnom su svi poslovi tog tipa. Znači, nešto kratko, na brzaka, da oni ne moraju sada da skidaju neki program, da kupuju neke Photoshopove, ilustratore i sve to. Njima se to ne isplati za nešto što će koristiti sada i možda više nikad. Nema rada na sat. Znači, tu se sada, kada radite, kažem, obratite pažnju, morate dobro da procenite koliko će vam vremena oduzeti neki rad. Da ne biste radili za $5 celo jedno popodne, posle se pitate šta sam uradio. Znači, slobodno pojačajte cenu, cenkajte se s njima, ako ste prvo dogovarali preko poruka. Svaki, znači, gig ima, znači, osnovni, srednji i premium paket i ti ekstra dodaci koji su, naravno, dodatni novac. Gig se uvek može menjati, možete imati više komada, aplikacija je odlična i, kažem, ponovo 20% uzima u svakom trenutku. Savjeti, ovo je generalno za bilo kojeg freelancera, bez obzira na Fiverr ili ne, ako ćete bilo kakvim online poslom da se bavite, poseban email napravite. Znači, nikakav privatni mail koji vam je i za Face, i za Instagram, i za sve to. Jedan mail za poslove, kad vam taj zazvoni, znate da je posao u pitanju, nije ništa drugo. Treba će vam strpljenje i upornost, za početak sigurno, i freelancerstvo je uvod, kako bih rekao, tu ste zakoračili prvi korak u preduzetništvo i vi ste sada ovde sami sebi i prvi, i gazda, i šef, i menadžer, i knjigovođa i sve to. I to sve zahteva usavršavanje, prvo lično, a posle i profesionalno, znači da biste vi zaradili veću količinu novca, vi morate da vredite više na tržištu. Samim tim, vi morate umesto jednog programa koji je besplatan, da naučite tri programa besplatna i možda jedan plaćeni koji ne zna svako, da bi cena vaša bila jača. Sami definišete svoje radno vreme i tu je disciplina ključna. Vi kad znate da možete da radite bilo kad i bilo gde, verovatno nećete raditi nigde ni nikad. Ali morate da se dovedete u red i to vam je jedna od stvari koja će vas odvojiti od konkurencije. Fiverr aplikacija, znači ne mogu dovoljno da spominjem, znači predobra je. Komunikacija sa klijentima, znači please, thank you, hello, have a good day. Sitne stvari koje njima znače, petica dobijete na kraju, čak i da odradite loš rad, oni su uvek iskreni. Daće vam peticu na komunikaciju i to će vam možda na kraju izvući ocenu. Vacation mode ne palite, ni za živu glavu, bolje stavite order limit. Smanjite na 1 i smanjite na broj dana dostave 2 nedelje ako treba. Ali nemojte stavljati vacation mode jer nećete posle izlaziti na onom početku, na one reklame i treba vam posle 2-3 nedelje da se zaletite na onaj prethodni nivo posla i to je to. Neka pitanja? Hvala. Bog Fivera je rekao svoje. Pitanja? Johnny. Na koji način vi zapravo dobijate posao? Preko ovih sajtova ili dobijate na vaš privatni e-mail? I kako vraćate posao nazad? Sam Fiverr ima interfejs, znači gde vi kačite vaše gotove radove, kada to postavite, poslodavac ima određeni period da pregleda radove, da vidi da li je to sve u redu, da li je dobio sve što je trebao da dobije, pregleda, oceni, ostavi komentar
i u tom trenutku novac je krenuo na vaš račun. Ništa ne šaljete preko maila. Na mail ćete samo dobiti istu notifikaciju koju biste dobili preko sajta da vam je neko na Fiverru ili na Elansu ili na Odesku nešto naručio, ali svu komunikaciju i sve radove sve radite preko jednog i druge. Znači, pošto ja radim na obe, princip je isti. Tačno ima mesto gde se kače radovi, možete da ispakujete u zip file, u RAR file, u šta god, možete pojedinačno. Jedini problem što, na primjer, Fiverr ima, ne možete više od 20 fajlova u jednom trenutku da pokačite. Ako vam je naručio neku veću količinu slika, onda preporučujem neki zip file koji ne može da bude veći od gigabajt. Ako ni to ne radi, onda preporučujem WeTransfer, tamo može do 2 gigabajta, pošaljete sebi na mail link i link stavite dole u opisu poruke i onda on preko tog linka ode na internet i prevuče sebi. Ili Dropbox. Dropbox mi je pun, zato izbjegavam. To što ješ. Za tebe isto bitno? Za Upwork je potpuno isti princip kao na Fiverru, samo što tamo nema ograničenje koliko fajlova možete. Možete, što se tiče veličine fajlova, ima ograničenje, čini mi se isto do gigabajt, ali što se tiče količina fajla, isto na princip kao što kolega šalje, možete WeTransfer, možete Dropbox, možete Google Drive, možete poslati tamo, znači, apsolutno nema nekako, da kažem, neki limit koliko vi smete da šaljete. Isto se radi svo poslovanje preko Upwork. Upwork ima odličnu platformu i odličnu aplikaciju za mobilne verzije, za mobilnu verziju, pardon. Isto ima chat program, znači možete tamo video da radite, možete chatovati, sve možete tamo. Nema potrebe da idete preko maila, nema potrebe da idete preko Skype ili neke druge, nekog drugog softvera. Ovako, što se tiče Fiverr, znači kontom nema tu ono rad na sat, ali Upwork ima, ako sam dobro shvatio. Ima da radiš na sat i na fiksno. Da, sad da pitam evo tipa što se tiče sata, kako to izgleda, tipa ti sad kažeš, evo radim $20 sat, kako će tvoj klijent znati koliko ti tačno radiš, da li si radi 2-3 sata, da li ima neki program koji ti prati tvoj screen? Upwork ima odličnu aplikaciju koja se zove Upwork Tracker, znači prati vaše vreme. Taj tracker instalirate na vaš kompjuter i vi ga momentalno upalite kad se spremi za rad. Taj tracker prati vama koliko ste puta mišem kliknuli, koliko ekrana, ako imate više monitora, sve će to da screenshotuje svaki 12 do 10 minuta, nisam siguran. Sve to klijent dobije, sve što vi budete, znači ako ne budete slučajno, ne znam, vi stavite kao da radite, gledate film negde u pozadini, vidjet će to klijent, vidjet će koliko ste puta klikli mišom, znači to mora biti preko, ne znam, koliko 10-20 hiljada klikova, da bi on znao da ste vi zaista radili. I vi imate mogućnost čak ako neki slučajno ste otišli na Facebook nešto na brzinu da vidite i uhvati tom trenutku screenshot. Vi imate mogućnost da to izbrišete, a ako izbrišete, onda izgubite 12 minuta. Znači, radili ste sat vremena minus 12 i šta, 48, 58. Da, ali onda su klijenti su okej s tim, ako im kažu. Jesu. Dosta klijenta ne prate to, iskreno. Barem ja sam imao tako iskustvo da klijenti nisu pratili, sad će onda gledati screenshot, što sam jer njemu je bitan rezultat. Šta si ti njemu poslao, on će platiti. Isto da napomenem, što se tiče plaćanja, to se, sve što vi radite od ponedljika do nedelje, u ponedljak se to obračuna. Znači, vi ako ste radili čitav nedelje po 8 sati, sve se to obračuna. I klijent nema tu, pustit ću ili neću pustiti, nema. On je stavio karticu na sajt i sajt njemu već skida te pare. On samo čeka rezultate i to je to. I vi te pare sigurno dobijete. A fiksno, on nema određeno vreme kada vam plati. Znači, kad završite, platit će vam. Znači, to može trajati po mesec dana, dva meseca da ste bez novca. Zato to ja primer ne radim, u početku nisam radio na sat, zato što nije da se hvalim, ali zaista brzo radim i onda nikad nisam mogao da zaradim nešto. Sve uradim u pola sata, sat vremena, pogotovo oni početni poslovi. To je meni zaista brzo bilo išlo i onda nikad nisam ništa mogao da zaradim redovno. Pa sam prešao brzo na fiksno. Ali mana je tog fiksnog što, eto, jedan mesec ima dobro zaradu, sledeća pitanje, se zavisi kakav posao ste našli. Da, hvala, to je bilo pitanje. Čemu?